Something's begun, but oh, the summer lights. Novogodišnji program počinjemo sportskim blokom. Da smo u dobrim odnosima, da smo na relaciji dobroj. Očekuje vas u nastavku mnogo, mnogo emocija. Najslađe za kraj. Veruješ muškarcima? Ja, sve. Sve im veruješ? Aha, pa da. Našu smo ljubav predugo krili, pa je ko malu last ubili. Gergina, Gergina, Flore Alba da je rađina. Top, top, topčina, ja sam prava momčina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Idem putem oka bistra, važan i sam od ministra.